Evo, kao što ste čuli od mojih kolega, ispred Zavoda za javno zdravlje želim da kažem da je svima nama, pogotovo u Centru za kontrolu i prevenciju bolesti, ovo početak vakcinacije veliki dan. Zašto? Sada smo dobili jedan moćni, i to ne jednu vrstu, nego i više njih, jedan moćno oružje protiv virusa. Opšte mere daju rezultate koliko se njih pridržavate, a i pridržavanje i mera, kao što smo videli, zavisi od celog društva. Međutim, vakcina je specifičan način odbrane i samim tim imamo, još jedno kažem, vrlo bitno oružje u rukama. Vakcinacija zdravstvenih radnika je, kao što ste čuli od kolega, izuzetno bitna. Ne samo da štitimo zdravstvene radnike, one koji nam pomažu i koji nas leče, pritom ne mislim samo na lekare, sestre i pomoćno osoblje, naravno koje je izuzetno važno u svakoj situaciji, pogotovo i ovoj, što se više puta pokazalo, nego štitimo i članove njih porodica, a ono što je najbitnije, štitimo one koje lečimo. Oni koji zavise od nas, čuvamo zdravstveni sistem, čuvamo pacijente u zdravstvenom sistemu i povećavamo broj onih koji su imuni na ovo oboljenje. Tako da virus, koliko god da cirkuliše u populaciji, kako vreme bude odmicalo, kako se kampanja vakcinacije bude proširivala, jer u nekoliko koncentričnih krugova i etapa je zamišljena, ovo je prva etapa, znači govorimo o početku, tako će i virus, tako bi trebalo da virus slabije cirkuliše. Ali o tome, nadam se, ćemo imati lepe vesti, kao i ostatak sveta malo kasnije. Kažete mi, koliko vakcina je stigla i koja vakcina je stigla? Pfizerova vakcina je stigla. Postoji, naravno, svaka vakcina i svako medicinsko sredstvo od vitamina pa do vakcine prolazi naš ALIMS, regulatorno telo koje Srbija ima i kom se ispituje štetnost, odnosno delotvornost lekova, odnosno vakcina. Tako i ova Pfizerova, kao i prošla ispitivanja kod nas i ALIMS je dao odobrenje za njenu upotrebu. I od jutros smo dobili još jednu tranšu, tako da ne mogu da vam tačno kažem, samo trenutak. Mislim da sada imamo 80, ali još raspoređujemo, nisu svi za vakcine namijenjene za domove za bolnicu, no i za domove za stare. A koliko vakcina je za bolnicu? E sad, vakcine su pakovane u bočice, tako da se izvlači 5, odnosno 6 doza. Trenutno imamo 80, trenutno, ali kažem, pristižu svakodnevno, pošto je država organizovala da nemamo nestašice vakcine, što je izuzetno pohvalno. Ovo svake bočice može da se izvuče 5 ili 6 doza, tako da ćemo moći da govorimo o 80 bočica 5 puta 5 ili 6. Sad, pošto ja nisam stručan, to će se vršiti i monitoring svih zdravstvenih radnika nakon što vakcina? Da. Inače, ne samo za ovu vakcinu, ono što je uobičajeno, je da se vrši monitoring nad neželjenim reakcijama nakon vakcinacije za sve vakcine koje se dobijaju. Znači, ne samo za vakcinu protiv COVID-19, nego se to vrši svakodnevno. To je rutinski deo epidemiologa da skuplja podatke o neželjenim efektima nakon vakcinacije i za vakcinu protiv sezonskog gripa i za vakcine koje se primenjuju u sistematskoj vakcinaciji lica određenih uzrasta, znači od vakcina koje deca dobijaju u porodilištu do vakcina protiv tetanusa, COVID-19. I mogu da kažem da je uspostavljen izuzetno dobar, već decenijama, sistem koji je propisan, naravno, od strane Instituta za javno zdravlje Batut, nadzora nad istim. Znači, izabrani lekari domova zdravlja nama prijavljuju sumnju, odnosno postojanje, i mi na taj način vršimo monitoring.